Dobroveče, poštovani gledalci. Ja večeras imam jednog izuzetno zanimljivog gosta. Mi o ovoj temi nismo puno pričali u ovoj emisiji, a mislim da bi trebalo malo više posvetiti temu i ovim stvarima. Pa da ne dužim odmah na početku, moj večerašnji gost zna neke vrlo zanimljive životne tajne. Ja bih rekla zna i anatomiju duše, a to je nešto što je najbitnije. I mnogim ljudima je pomogao. Pa negde za sebe i kaže da je neka vrsta anđela čuvara. Moj gost večeras, gospodin Božidar Popović. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Jel dobro ova najava ili trebalo još nešto da kažem dodatno? Ja inače nekako ne volim te hvalospeve, u principu. Zato ja kažem, ja sam vas trebalo gledati terapeut. Ali ovo su iskustva drugih ljudi, ali ono što ja znam o vam. Evo, odmah na početku da kažemo... Jel možemo ono na ti bez ovog vi? Pa objasnio sam ti zašto je to dobro. Hajde da sada razgovaramo na vi, pa ćemo u nekoj narednih emisija možda i pričati ti. Evo, obećam. Evo na početku odmah da vas pitam, vi ste par puta izjavili da je 2025. neka ključna godina u životu svih nas. Evo, nalazimo se u ovom nekom turbulentnom periodu, kako na našem prostoru, tako i na globalnom planu. Ali moje pitanje je ključno, da li je ovo nekakav početak kraja, to sve ljude zanima, ili da li smo mi na pragu nekog novog, potpuno života, neke nove dimenzije, jer mnogi ljudi kažu živimo sada kao u Matrixu ili kao u Twin Peaksu. Šta se dešava? Pa ja nisam pristalica za te priče o Matrixu zato što je to pumpa američka kroz filmove. I to je po meni jedna totalna budalaština. Ko živimo u Matrixu? Kao mi sad živimo i u paralelnom svetu. Znači ja i ti smo sad ovde, u televiziji kod tebe ovde, ali smo mi sad na nekom još drugom mestu, ne samo ovde. To je takva budalaština. Postoji vidljivi i nevidljivi svijet, energija duha van tela postoji, ali također ne živi. Jer ona priča isto o zagranom životu je jedna izmišljotina. Za one kukavce u pustinji dole, znaš, ožive odvratno, nemaju vode da piju, nemaju vode da se operu. Zato i postojalo to obrezivanje i odande je sa tla Egipta u suštini, jer to su stari Egipćani radili, pa su nasledili ovi drugi posle tamo, jer nisu imali vode ni da piju. Kao da se kupa i da se opero. Znači, si zamisli kako je to bilo. E, i sad kaže, izdrži, pa ćeš ići u raj. I kao u raju će biti ne znam koliko rajskih reka, čak po jednom delu nekog tamo tumačenja, dobit ćeš i nekih, da li 16 ili 19 devica za muškarce, kao i da ih sve vreme tamo nešto kao siluješ. Pa čekaj, pazi ti koja je to ideologija, koja je to priča. Skoro sam, znači, zahvaljujući svim ovim informacijama, ono što ja davno pričam, inače, mene realno ljudi koji pripadaju klasičnim religijama ne vole, ne podnose me. Zato što ja kažem da su oni paraziti i lažovi. Jer uvijek postoje predodrednice ko ima zadatak i moć da služi uslovno rečeno Bogu. Jer Bog nije starac koji ima dugačku sedu, bradu i kosu, dovde, recimo evo ja sam kao sad u posljednje vreme isto, mada sam ja nosio bradu i sa 20 godina, kad niko nije u to vreme. I ja uvijek kažem, ljudi, pravi prvi monoteizam je iz Egipta. I to iz kulta Boga Sunca, ali ne onog Amon Ra ili kako je već, nego diska sunčevog, Boga Sunca Atona. Znači, kao sunce, u stvari taj sunčev disk je sunce. E sad, pazi, mi živimo u 21. veku gde su već počeli da daju neke bioprognoze, biopredviđanja, zračenje sunca, eksplozije na suncu, snimaju, svi su se skoncentrisali nauka oko toga. Ja tvrdim da iz sunca dolaze sve informacije, energije i diktati. I suštinski gledano, čak i sve tri monoteističke religije kažu ovako, slažu se u konceptu opisa Boga. Po njima sunce je jedno, to je u stvari, Bog je jedno nestvoreno sunce. Kažem, čekaj, kako nestvoreno? Zašto bi to bilo nestvoreno kad je stvoreno? Znači, sunce je realno za planetu Zemlju Bog. I to je amin. I zašto ljudima komplikujete život? Pričajući o nekim budalaštinama. Čovjek je duh, duša i telo. Duša čovekova je deo božanske energije ili bolje rečeno energije svetlosti sunca. To je svetlosna iskra u duhu čovekovom koji zajedno prave telo fizičko. I
čovjek je trojstvo, duh, duša i telo. Ko se za života odrekne Boga, ustanovljeno upravo to dobra, on gubi dušu. Znaš kad kaže izgubio dušu? Jedna od najgorih stvari je to da izgube dušu. Kako se gubi duša? Pa tako što se čovjek prikloni silama mraka. Duša se, je to što ga odluče? Gdje vrebaju materi, te sile? Materija. Materija. Jer isto po Bibliji, kad kažu postoje đavo ili satanista, u stvari kao prešao je na tu stranu, postoje satanista ili kao satana. Ako se drže knjiga postanja, znači ako se drže Biblije, zlo, đavo i satana nisu stvoreni od Boga. Ne postoje. Znači, mi ih pravimo. Mi ih stvaramo. Mi im se divimo ili verujemo da postoje. Zato se u stvari na krštenju izgovara odričem se satane. A znaš što to znači? To znači, bukvalno, odričem se postojanja nečeg što je satanizam, komunizam, socijalizam, kapitalizam, neki izam, koja je ideologija. Isto ovi, ja ih pozdravljam kao luciferijanci. Oni misle da je upravo to kao Lucifer važniji kao od Isusa, zato što je on kao otprilike pobedio Boga ili on htio da bude Bog, pa kao pobeg od Boga i doneo sveto lučonoša na zemlju. Kaže, ljudi, ne budete naivni. Nijedan anđeo se nije odrekao Boga. da li bi neko ko je svetliji od mene i tebe, uslovno rečeno, izdao Boga, a ja i ti smo već dovoljno zadrti da mogu da nas i ubiju, a nećemo promeniti neko ubeđenje. Ali pravoslavni hrišćani se ne bi složili ni sa vašom predstavom raja ni pakla, ali ni predstave o Bogu koju ste izneli poredeći ga sa suncem. Govorili smo o tome, recimo, jeromonah Serafim Rose je govorio o toj prelesti da mnogi hrišćani, recimo, odu u satanizam, a mi smo govorili, jel tako, upravo o religijama raznim. Vi ste počeli tu temu, pa me samo zanima da mi objasnite kako se duša gubi, na koji način. Da li je to tako što pravoslavni hrišćani se zavedu nekim drugim religijama? Ne. Pazi, zašto ti misliš da niko od pravoslavnih hrišćana nije izgubio dušu? Jel ti to misliš da nije niko? Ja uopšte ne mislim, samo vas pitam kako se gubi. Vidi, duša se upravo to gubi, te ime što zastraniš. Odeš na crnu stranu, znači budeš negativac. Odrekneš se Boga, kažeš koji Bog? Ali zastraniti se može i ako pređete iz hrišćanstva recimo u budizam ili u islam. Vi se udaljavate od svoje vere. Vidi. Ja ti opet rekoh, znači religije. Religije su hijerarhije vlasti, a ne vera. Znači možeš da napraviš razliku između religije i vere. Jer vera ne znači jednako religija. Dobro, ja sada to i pitam da objasnite tu razliku. Nikako vam prameti. Znači, u svim religijama imaš svetla bića, kao što i u svim religijama imaš crne duše, što bi rekli narodski onako. Znači, crni ljudi, znači zlikovci, nepopravljivi. Zato što su se odrekli tog svetla iz sebe. Jer kad živimo kao trojstvo, kad imamo i telo, i duh, i dušu, onda ne idemo u mrak, ne želimo mrak. Mrak nam ne odgovara. Ali kad se odreknemo svetla, onda živimo kao dvojstvo, kao duh i telo. E, to je ta zamka glavna gde ljudi isto nikad nisu ukapirali u stvari šta je borba protiv demona. Postoje ljudi koji su ti živi demoni u živom telu. Znači, ljudi to ne mogu da ukapiraju. Ali postoje demoni, to su duhovi, oni koji su mrtvi, ali nisu imali dušu. Jer kad neko ko nema dušu, živi kao dvojstvo, znači ne trojstvo, nego dvojstvo, on je materija, mrak. I kad mu umre telo, njegov duh, 41 dan posle smrti, ne može da se digne na nebo. Da boravi bukvalno na opni neba, znači to je na vrhu neba, što bi se reklo. Zato postoji to u hrišćanstvu, podnebesni duhovi i duhovi koji su iznad neba. A u stvari, nebo je zadnja granica, u stvari ta i zadnji deo gde deluje magnetosfera planete Zemlje. E, na toj opni borave oni koji su čisti duhovi, se podižu 40. dan pošto im umre telo. Zato se i molimo da mu Bog oprosti dušu, bolje rečeno od tih 40 dana, vrati tu svetlosnu iskru u taj duh, da ga digne gore, ne da ostane da luta okolo. Jer ovi dole što lutaju, oni su u stvari, a nisu zaslužili mrak, podzemni svet, jer u podzemni svet idu samo ljudi koji su u zadnjih par hiljada godina
napravili trostruki, kroz inkarnacije, trostruku grešku, ubistva ili samoubistva. Tako se dobija kod 666. Znači, neko je ubio nekoga. Boga pustio, se ponovo rodi. To je milost Božja. I u stvari u tome je priča vezana za Isusa. Kao vrlo moćno biće koje je naravno vanzemaljskog porekla iz daleki zvezdanih sistema, zato je on govorio moje carstvo nije od ovoga svijeta, ali ga nisu razumeli. Znači, on kaže vrlo jasno, moje carstvo nije od ovoga svijeta, nego od ozgo. Otac moj nebeski i naš otac nebeski. Znači, tako on govori. E, i sad, ometaš me mentalno tvojim pitanjem. Htjela sam još jedno pitanje, a to je u vezi sa zagrobnim životom koji ste pomenuli, a da, pričajući o Egipćanima. Pa da se vratimo na nas. E, i mi smo tu malo slični, ja bih rekla, Italijanima po pitanju te ostavljanja te hrane na grobljima. I to, da, to je isto jako zanimljiva priča kad smo se već dotakli te teme da, života to, posle smrti. Jer to je hranjenje tih duhova koji se nisu smirili u suštini. Da, dakle, to jer ne bi trebalo raditi. To da? Nije uopšte put. Pa to rade zato što je to paganizam u suštini. Jer energija duha van tela, ona postoji, ali ne živi. Ljudi nisu uopšte naučili da shvate razliku između življenja i postojanja. Mm-hmm. Pazi, duh postoji, ne treba mu ni voda, ni, mm-hmm. ništa mu ne treba. Mm-hmm. Smešno. Znači, zamisli, jedan duh dođe, pije ovu vodu. Mm-hmm. Ne treba mu, on je iznad toga. Jer duhu to ne treba. Ja sam pročitala negdje da je duh vetara, da je duša more, pa mi se svidalo to objašnjenje. Dobro, to je onako umetnički ali zanimljivo, ali pazi. Razlika između znači, duha i duše. Zapravo. Jeste, naravno. Znači, zamisli sad, ovo, upravo, znači, kad bi se ovdje u ovom prostoru pojavio duh koji ima dušu, uh-huh. on izgleda kao jedna svjetlosna kugla mala ovako. Dobro. Naš Tesla je uspevao da neke svoje pretke materializuje, da ih otvori, jer Tesla je uspevao da otvori drugu dimenziju. I on je te kugle držao u rukama. Je li tačno ono da je duša teška 21 gram? Pa ne znam, kažu da su to merili nekog na samrti i da je ono, pošto je otišao, vaga pala za 21 gram. Zato postoji onaj film 21 gram. Tako. Jer to su Rusi valjda radili, a Rusi su u principu vrlo daleko u tome. Čak davni godina žena jedna koja je inače završila tu neku rusku parapsihološku i isceliteljsku školu, jer oni su ozbiljni u tome još u vreme Sovjetskog saveza. I kasnije, u stvari sad je i njena čerka, valjda tamo to nešto završila, ne bi spominjao imena, ali njoj je tad trebao regresni terapeut za njenu čerku koja je bila tad 15 godina, koja je imala neki problema. I onda, kaže, kupim ja masu nekih časopisa, horoskopi, regresije, ovo ono. I kaže, donesem kući da vidim kao neki broj telefona, da vidim nekog. I kaže, dolazim kući, bacam one kao novine na sto, uključujem televiziju, BK ta televizija, da bi bio utorak popodne, negdje oko jedan sat, repriza Bisera, ja i Ivane Bulić pričamo o regresiji. I onda kaže, evo, znači ono, jer to je to prepoznavanje upravo sam to trenutaka, momenata. Ljudi našo. Se sećaju te emisije vaše da. I stalno govore kako ste vi tu dali predviđanja koje su se sada evo obistinila. Ne samo ta, naravno, ali ta se često citira. Da. E sad moram da vas vratim ponovno na svoje prvo pitanje Neka. Za 2025. I na to šta nas čeka, to je ono što sve nas zanima. S obzirom to ste vi pokazali kao vrlo dobri u predviđanjima. E, da. Šta nas čeka pa, vidi, u ovom periodu, opšte metežu, imamo Izrael i Palestinu, sad se tamo razbuktava rat, imamo dobro, naš problem sa Kosovom. Upali smo i to da ti objasnim u stvari taj problem na Bliskom istoku. Ja sam to davno pričao, s obzirom da je Avram otac svih i Arapa i Jevreja, po Bibliji. Ljudi ne znaju da je Avram čovjek koji je imao svoju ženu Saru i Sara je već bila malo matora, što bi rekli ovi narodski, i već je bilo u nekoj fazi, a nije imala decu, nije, bukvalno ono moglo da ostane trudno. I Sara nagovori Avrama da bude sa Agarom, Egipćankom, sluškinjom njihom, koja je bila tamnoputa. Kaže mu, vidi, ja ne mogu da imam decu, očigledno, budi sa Agarom, ako može da ti rodi dete. I Agara, što bi rekli narodski, isprve, ako treba, kad nešto treba da se rodi, ono se rodi ovako, kad nešto neće, možda radiš 20 godina, 50 godina, neće. I ne treba iz nekog razloga. Ne treba svi da imaju decu u nekom životu. Ali to je ta priča biblijska, taj deo, u stvari, odakle je koren problema na Bliskom istoku. Zato pričam to. Jer da, suštinski, da jer suštinski nisu samo Adam i Eva ljudi čiji su potomci na zemlji. To je priča, ta knjiga Biblija je jevrejska knjiga. Nije moja i tvoja možda. Mada i ja i ti možemo da imamo deo
genetike nekog našeg koji je bio predak odande. Znači, sve to je prepletano. I zato je apsurdna podela na religije i nacije rase smešna, budalaština teška. Jer to će nauka isto da dokaže. Mislim, verovatno si gledala, bila je neka emisija na BBC-u gde žena neka, genetičar ili šta već priča i pita velikove kao, otprilike nekog momka kaže, jel, koje ti narode ne voliš? Kaže, Nemce ne podnosim, a Englez? I kaže, dobro, okej, ne znam, tamo recimo neku Iranku, znaš, ona kaže nešto, da? I onda su im radili taj DNK i sad ove što kaže, ne podnosi Nemce. On mu kaže, znate šta, 20% vaše genetike je nemačko. Kaže, joj, nemoj mi to, nemoj mi to, nemoj to, razumijem? Jer u stvari, ljudi ne svati, ja to kapiram kroz regresu terapije. Sve one koje sad ne volimo, ili da ne kažemo ovi koji mrze, pa to su oni bili iz ranije života. Znači, to su oni. Znači, to je, nema tu priče. Jer ako neko ne mrzi nijednu religiju i naciju, on upravo to dolazi u tom verskom smislu kao čist iz ranije života. Što je mene briga, je li neko zvanično musliman, budista ili šta već. Poenta je u stvari da shvatiš suštinu, a suština nije ta koja se uglavnom propoveda. Jer to nije tačno, to nije istina. Mnoge stvari, jer da je istina, rata nigde bilo ne bi više, nikakvog zla na zemlji ne bi bilo. Dobro, znači u osnovi svih ovih ratova i u Ukrajini i u Rusiji, odnosno u Ukrajini, jeste u stvari borba između dobra i zla. Zapravo i jesu to verski ratovi, jesu. Jedan i drugi. Suštinski jesu. Ali oni su isto uvek inicirani i kroz materiju. Uh-huh. Jer i ljubomoru neku, niže nivoje svesti. Jer ja, u stvari, svi pametni ljudi, takve ljude zovu potomcima Kaina, koji je ubio svog brata Avelja, i potomcima Romula, koji je ubio svog brata Rema, Rimljanina. Sad kažem, to za Avrama. Znači, Avram je bio sa Agarom, dobio Isaka, kasnije se desi da i Sara zatrudni, Ismaila, a kasnije se desi da Sara zatrudni i dobije Isaka. I sad, to je sad ta priča, zašto postoji priča i Eva je napravila zlo. Nije tako, mislim, mi bi mogli 3 dana da snimamo emisiju. Znači, Sara zatrudni, rodi Isaka. I kad je Isak počeo kao nešto malo da raste, njoj se nije sviđalo da bude pored služavke i njenog deteta, koje je u stvari dete njenog muža. Nego je rekla, nagovorila Avrama, proteraj ti Agaru i Ismaila u pustinju, ja hoću da moje dete živi ovde samo, u fazonu, ono je to koje treba da tebe nasledi, a ne sin sluškinje, i tako dalje. I napravi zlo, zbog kojeg i dan danas ovi dole hoće da se poubijaju. Jer u hramu pod kupolom je stena, žrtvenik, pošto je kasnije Avram bio u opasnim iskušenjima, ja mislim da su ga ipak iskušavali duhovi pustinje, a ne Bog, gde je kao Bog tražio da on prinese Isaka na žrtvu. Da ubije Isaka. Ja se vidim jednu digresiju da Bog uopšte iskušava. Ili to radi samo... To rade duhovi. To rade duhovi. Svi ovi što se poubijaju ili nekog ubiju, često čuju glasove koji im kaže ubij ovog, ubij onog. Prije nekog vremena je bila na televiziji, na RTS-u, bilo nešto sa nekim sudijama, ono, tipa, da li je bila ova Kovačevićka vodila ili neko. I sad pazi, čovjek u zatvoru koji je ubio nekog priča, kaže ovako, bukvalno kaže, ja čujem glas, ubije nožem, iskasapije i secije. I niko od njih u studiju, od tih sudija, advokata ili ne znam koji su već po toj hijerarhiji ili po tituli, nije rekao, čekajte bre, šta priča ovaj čovjek? Kakav glas? Koga je nagovorio da iseče ovu ženu nožem? Jer ja znam iz prakse da ljudi čuju glasove koji ih nagovaraju da se ubiju. Kaže, devojka pije 8 meseci lekove za psihu, gde isto tamo kaže, oni posljedice mogu da budu, pazi, posljedice mogu da budu i iznenadna smrt. Pazi, piješ lekove, gde piše da posljedica od tog leka može bude i iznenadna smrt. Pa, brate, ja da treba sutra da umrem, ja danas ne bi popio ni jedan taj lek. Lepo, neka umrem sutra. Što da ja pijem lek koji će da mi izazove možda upravo to
prevremenu smrt, jer je to ono, da me ubije. Šta će mi to? Ovako možda se nekako izvučem, razumiješ? Izmigoljim, što kažu, je, i prođem na drugu stranu. Nikad se ne zna. Pa hoću ti kažem, ta, to je sad ona kao srećna zvezda, razumiješ? Jer ja ipak kažem, ja sam iz sistema Siriusa, a Sirius je najsvjetlija zvezda neba, prema tome... To ću posao da vas pitam u vezi sa sudbinom, to su zanimljive priče, da se samo vratimo još jednom na ovo, prosto ne dam da hoću se izvučete da kažem, iz da je trenutno ove priče, da nam objasnite da, šta će da se desi. Da je trenutno aktuelno to da su oni koji su napravili Izrael kao državu. Dobro. Uvezli nekih 5 crvenih junica iz Amerike, da bi bar jednu, oni su uvezli verovatno namerno više tih, da, ako se slučajno desi da jedna možda crkne ili šta, da bi jednu od tih junica spalili ispred ove džamije Al-Aqsa, jer su se tamo sa nekim muslimanima dogovorili da oni neće rušiti to, džamiju, da. Nego će kao da ono tu, kao da imaju dozvole da oni spale tu crvenu junicu i da prah te crvene junice pomešaju sa svetom vodom i da čiste Jevreje, jer kao Jevreji su se mnogo isprljali. I sad pazi ti nivo znanja i svesti tih ljudi koji misle da će prah spaljene krave da mu pomogne da se očisti od nečeg, a pomeša je sa svetom vodom. A sveta voda je fenomen naučno dokazan, voda koja ima drugačije namagnetisanje ili naelektrisanje nego ova obična voda. Znači, i sad... Znači, oni kao misle tako da se očiste. Jer upravo u tom hramu pod kupolom je velika stena koja je verovatno možda veća i od ove sobe, jer je ona je ograđena tamo. Na toj steni je Avram stavio svog sina Isaka, podigao nož i krenuo kao da ga prinese na žrtvu, da ga ubije. I onda je kao čuo glas, kao Boži, koji mi je rekao, stani. Kao u fazonu, vidim da veruješ u mene, nemoj da ubiješ dete. I onda je posle toga, ono je rekao kao da prinese nekog ovna na žrtvu. I onda je on kao ovna žrtvo. E sad, ta stena, jer žrtvenik je poenta. Oni su ljudi koji žrtvuju. Jer recimo, islam se uzdigao da recimo taj kurban, ovan koji kolju kad je kurban bajram, ne spaljuju ga. Nego lepo zakolju nekog ovna, ispeku ga i podele sirotinji gladnoj da pojedu. Jer šta je holokaust? Jer znaš šta znači reč holokaust? Prinošenje žrtve paljenice. To je ritual holokausta. To je zemlja koji je bio u Dahau, nikad nije osudio nacizam. I zbog toga je uvijek kritikovan. Vladika Nikole Velimirović. Jeste. Da, evo da kažemo. I sad pazi, i to... zašto? Da. Zato što vladika je gledao da među Jevrejima koji su zatvoreni izaberu, ne znam, 10 kapoa, oni su tako zvali kao glavni baje u logoru. I glavni baje su, dođu, čape mene ili tebe i 10 nas, vadi zube, pretražuje šupljine telesne, vadi zlato na gomilu, vode ih u komore gušenjem, znači da umru gušenjem, bez prolivanja krvi. To je ritual taj. I onda ih vode na spaljivanje. A znaš zašto je to tako rađeno ritualno? Da se kao ne bi reinkarnirali. Zato što u krvi je duh. Zato je Isus i govorio, ne jedite krvavo. Jer kad nemamo hranu rajskog porekla, po biblijskim zakonima, mi možemo jesti samo meso ptica koje nisu strvinarke, riba koje ne jedu mesa, i neki otpad, da ne kažem sad na Dunava i Save, i samo meso papkara koji su preživari, zato što papkar koji je preživar ne luči hormone straha i besa u tkivo u vreme smrti, zato što papkari preživari nemaju strah od smrti. Pa to je dokazano da i varenje takve hrane teško upravo zbog toga. A svinje imaju strah od smrti. Kopitari, konji, magarci, to sve meso koje se ne jede. Znači, ovi ljuskari, znači, puževi, školjke, to se ne jede. Psi, mačke, ovo sve što ima šapu, to se isto ne jede. To su mesa koja se ne jedu. E, to je samo u onom slučaju, kaže, kad nemate hranu rajskog porekla, jer, pazi, rajsko poreklo je bereš i jedeš. Jer po duhovnoj podeli hrana imaš hranu tri svetla. Hranu prvog svetla, to je sve ono što je bilo na suncu direktno. Hranu drugog svetla, to su podzemni delovi biljaka koje su upijele hranu, energiju svetla i punile dole
neku ušak repu, repu, krtolu, razumeš, krompi, šta god da je. I hrana trećeg svetla. A hrana trećeg svetla su sve prerađevine. Ko je najzdraviji? Onaj ko jede hranu prvog svetla. Bez obzira što ono, ja lično, ja volim recimo živu ovu cvetlu, šargarepu zajedno, pa ono, dodam nešto. Sve u sirovoj, to je varijanta. Pa to je čisto zdravlje. Jer živo je život u nama. Masovno ovi ljudi koji jedu mnogo te mrtve hrane su još kao mladi skroz sedi. Jer to je recimo isto dokazano da ljudi koji jedu mrtvu hranu jako staraju puno. I da li je tačno da hrana koja je na podneblju gde smo odrasli za nas najbolja, da zapravo ne može nama biti blagotvorniji, ne znam, avokado ili neka banana od šljive ili jabuke? A, vidi, ovako, ja mislim da je to nečija priča, pričam ti priču. Najbolje bi bilo kad bi i ja i ti mogli da se uselimo u onaj rajski vrt u kojem su bili Adam i Eva, pa da beremo i jedemo. Jer tu nema šansi... Pa da se zgreši posao. Ne, pazi, to uopšte nije taj greh, kaže, evo je Adamu namestila jabuku da proba i kao nešto ga tu zeznula, kao nešto. Pazi, Bog im je rekao, po Bibliji, on im je zabranio da probaju plodove sa drveta poznanja dobra i zla. Jer kad su to probali, oni su već mentalno shvatili da zlo može da postoji. Zato su im se sinovi poubijali, jer je to kazna posle. Za neposlušnost zakonu. Zato je dato samo 10 Božjih zapovesti. Ako se držimo samo 10 Božjih zapovesti, ne treba nam nikakav drugi zakon. Jer Bog sve daje jednostavno. Što bi ti komplikovao život sa, ne znam, 180 amandmana na ovaj zakon? Pa onda ovo, pazi, čitaš rimsko pravo ovoliko, majke ti. To moram da vas pitam, to su sve interesantne teme i to mi je u planu, ali samo da se vratim moment na džamiju Al-Aqsa, da li je tačno ukoliko ona ne bi trebalo da se sruši, ne bi smela, ukoliko bi se ona srušila, da li je tačno da se onda priprema dolazak Antihrista koji će se zacariti, evo o tome se i na društvenim mrežama ovih dana dosta piše, upozorenja razna, to postoji neko verovanje da bi to moglo da se dogodi. Pa eto, prosto, šta vi mislite? Suštinski, ako čovjek čita Bibliju i recimo čita priču o... samo malo da se setim koji to beše prorok. Da, postoji i ta priča, tu samo je pogrešno tumačena. Mnoga biblijska proročanstva i u stvari biblijski proroci koji su baš bili kao proroci i njihova proročanstva se nisu tad ostvarivala. Nisu ostvarila. Zato što ja tvrdim od 92. da je budućnost moguće reprogramirati. Ali to ne može sa budalama. Može sa ljudima koji razmišljaju, koji imaju glavu, pa sa budalama, ne može ništa. E, hoću da ti kažem ovako. Sve ide ka tome da Jevreji koji vole da prinose te žrtve paljnice, pazi, kaže tamo staro pismo, ovaj kaže spali 20 goveda i Bog omirisa i bi mu milo. Taj koji omirisao smrad 20 goveda nije Bog. To su demoni pustinje. Jer oni su čuli glasove koje je čuo Isus kad ga je taj iz pustinje nagovarao da skoči. To je taj isti glas za kojeg oni misle da je Bog. Jer Jevreji imaju dan koji odmaraju, subota, Saturnov dan, dan završetka svih poslova. Zato imaju masu nedovršenih stvari. A nedeljom rade. A nedelja dan sunca kad se obnavlja životna sila u čoveku i obnavlja se svetlost u čoveku. Duša ti se puni. To je ta svetlost božanska u čoveku. Zato su oni zastranili. Jer jevrejski monoteizam nije pravi monoteizam. Pravi monoteizam je Mojsijev. Ali Mojsijev nije jevrej. Kad uzmeš, ukucaj na internetu, potraži, otprilike kao godina, kad se smatra da je živa Mojsijev. Pa ukucaj traži vreme u kom je živeo Amenhotep IV. Ili čuveni faraon Ehnaton, koji imao nebesku misiju da ubije kult boga faraona. Jer faraoni su bili bogovi. Našom prstom pokolji, poubijaj. On je zaveo red tog tipa, mada je u stvari ljudima pričao. Atom, disk sunčev. Je svetlost naša. Čak postoji jedna divna slika gde od sunca idu zraci i na kraju svakog zraka je ruka. Koliko god da nas ima na zemlji, na svakom od nas je po jedan zrak.
i tim zracima se i leči. Tim zracima se uništavaju i kancerogene ćelije. Sve u tebi može se promeniti i izbriše time. Ja sam tako mnogim ljudima, jer pazi, mi imamo svoje unutrašnje sunce. Kad ti proradi duhovne oči, ti možeš unutra da vidiš to sunce, da uđeš u njega i da sve što ne valja izbrišem iz tebe. Ja to radim odavno, od 92. Ali, opet ti kažem, ko traži, naći će. Ja ne mogu da idem ulicom i da nudim ljudima, jer ja ne mogu ni da stignem ni ovo što se traži. Nema pojma. Što bi rekao moj jedan sin srednji, kaže, tata, ti treba da se kloniraš. Da se multiplikujete, da vas ima više. Ne, nego da se kloniram, da ima još dvojica. I pazi, ti dvojica da rade, a ja da budem sa njima. Rekao si, ne, ne vredi, ne može to tako. Tako da hoću ti kažem ovo. Znači, ako nastave ovako, ovo dole, zato što to jeste blizu, hram ne može da se napravi bez žrtvenika. Dobro. Gledamo sa te jevrejske strane, onih koji su napravili državu Izrael, oni nema šansi da ne sruše Al-Aqsu. Nema šansi. Pa oni nemaju hram kad nemaju žrtvenik u sred sredine. Jer je žrtvenik je tamo, pod tom džamijom, pod zlatnom kupolom. Znači ima fotografija, kamena, ogromne stene. Jer oni ne mogu da naprave hram pored toga. Jer to nije to, centar je ovde njima. Jer oni hoće tu da prinesu žrtvu. Međutim, to je sve paganština. Nažalost, imaju sad vođu koji je rođen na dan pomračenja sunca, koji ima Marsa na jednoj zvezdi nekretnici u glavu koja donosi eksplozije rane smrt masama. Na tom istom mestu Marsa ima i komandant kosmičkih snaga Rusi. A Armagedio je visorovan iznad Jerusalima gde je izraelski vojni aerodrom. I Bog je rekao, to je pravo proročanstvo. Bog će sve svetske velikaše sastaviti na jednu veliku završnu bitku svijeta na mestu koje se zove Armagedio. Znači, kad bude puklo tamo, a ovo liči dosta na to, po nebu da bi se izdešavalo do 2025. jer 2025. je jedan novi duhovni početak. Življenje u stvari po stvarnoj veri, po 10 Božih zapovesti. Jer da bi ti to bilo jasnije, jevrejsko pleme Aškenazi proganja Sefarde kroz vreme. A Sefardi su umetnici, naučnici, vernici, možda ne znaju u potpunosti ili drugačije tumače ovo što ja pričam, možda drugačije tumače, mada kažem, slažu se da je to jedan nestvoreno sunce. Međutim, stvoreno je, kažem, ljudi, nemoj da mislite da nije jednoga, svetli, ajde da ga ugasimo. Odošljamo svi u finu materinu. Svi ćemo da nestanemo. Misli da ugasimo sunce. I gledaj sad. Znači, pojmite u ovome. Znači, hram nikad neće biti napravljen. Iz tog razloga je Jovan Krstitelj, koji je bio sin sveštenika, napustio hram. Pokazao je Jevrejima da nije Bog u hramu. Hram je građevina koja Bogu nije bitna. Jer hram Boži je priroda. Jer je on video ono što je video tamo. Nije on slučajno bio njima, on je njima bio pokazatelj. Ali, šta ti kažem, ne poveruješ mu. Jer on je na Jordanu ljude lečio. Lečio vodom i učio higijeni. Jer je tad harala guba. A znaš šta je guba? Guba je bolest, ne higijene. Ne peru se ljudi, slojevi kože, smrde, otpadaju, razumeš? To je guba. Nauka će sve da dokaže. Čak i preko DNK ostataka iz ranijih života, jer meni je ostalo samo još to da završim u ovom životu na zemlji. Znači, ono, uradim ti regresiju, vidiš gde ti je bio grob, ako možemo da dođemo do toga, iskopamo tvoju kosti, lobanja i zuba, hiljadama godina ne trunu pod zemljom, još posebno ako je neko specifično zemljište. Može čak i da bude čovjek ceo, znaš koliko je nađeno tih neraspadnutih pod zemljom. E, i DNK tih kostiju i tvoj se uporedi, i genetičari se znači dati da kažu ovo ima veze sa vama. Ja ne znam, nisam genetičar, ali ja 2013. sam dobio informaciju da će tako da bude naučno dokazana reinkarnacija. Jer ja kad ti uradim regresiju, ti možeš sama kažeš, čekaj, ovo je interesantno, liči mi to negde na neke moje bubice, ali da li je to moguće? Možda to nije tačno.
Pa evo, vi se bavite, to nisam rekla, regresijom i astrologijom. Nehidontička regresoterapija. E, sad regresoterapijom. E, sada i na to se gleda ovako, vrlo sad sa nekim... Vidi, sve znam, danovno. Malo u negativnom kontekstu se pominje, pogotovo pravoslavno hrišćanstvo koje i zabranjuje i astrologiju, a da ne pričamo sada i o regresoterapiji. Pa eto, prosto da otklonimo sada te sumnje. Interesantno je, kad se pripremala za emisiju, se setila i tog momenta sa tri mudraca koja su najavila sa istoka gledajući zvezde rođenje Hrista. Pa evo, pa da li je sasvim tačno da proroci nisu postojali tada? Jesu, jesu. Ali danas kako se zovu ti ljudi koji, evo kao pa, vi recimo, na primjer koji možete da vidite u ljudi koji znaju dobro i astronomiju i astrologiju. Jer pazi, ja sam malo raspravljao sa jednim poznatim astrologom koji ono, je prepisao to od nekog. Neko je na zapadu rekao da je fenomen Vitlevske zvezde poklapanje Jupitera i Saturna. Dobro. Znači, kad gledaš na nebo, vidiš Jupiter, vidiš Saturn, prosto to dve najveće planete u sunčevom sistemu. Međutim, taj nije u pravu. Zato što fenomen Vitlevske zvezde je poklapanje dve najsvetlije tačke koje mnogi ljudi misle da su zvezde, a nisu zvezde, nego planete. Šta Isus kaže? Ja sam prvi i poslednji svjetla zvijezda Danica, ona u tvom prvom polju. Ja sam, kaže, prvi i posljednji svjetla zvijezda Danica. Znači, Isus kaže da je njegov obeležje Venera, jer svjetla zvijezda Danica je planeta Venera. Ali zvezde su tvorevine, nisu tvorci, složit ćete se, pa tu postoji jedna nedoumica. Ali su vibracione energije koje imaju svoje zračenja. Znači, oni apsolutno utiču na sve. I na koji način one određuju? To su genetske tačke. Pa to je nebeski sad. Sve to, celo nebo je nebeski sad. Zato se u stvari može predviđati nešto kao događaj. Znači, onaj ko zna dobro astrologiju, on po tranzitima planeta, mislim, ja to ne volim. Ali ja sam ljudima, recimo, rekao nekim u tri dana kad će da odu na ispovest. I to se ispostavilo kao tačno. Da, vi ste više kao dete rekli. A ja sam i kao klinac pričao neke stvari, jer sam ja kanal za prenos informacije. Ja neki put ne treba mi ni horoskop, razumiješ? Ali horoskop je materijalan. To je veliko opterećenje vidjeti to, je li tako? Pa nije. Nije, zašto? Treba živjeti sa tim i uzima energiju. Pa ne, ali gledaj, to je predodređenost. Negde 2005. 2006. jedna moja rođaka je dovodila svoju komšinicu ili kumu, ne znam šta, na taj proces čišćenja i gledala kako to izgleda. I ovo je kukala neki dva sata tamo, plakala, vrištala, skakala, čipala. I ova moja rođaka otišla kući i pala u trans, pala u san, da odspava. I posle toga me zove, e, čao, Božo, kako si ti? Zašto, rekao Jelena, zašto to pitaš? Pa kaže, ko je ono ludilo? Kaže, ja sam, kaže, došla kući, ja sam se, kaže, srušila od one kuknjave do one žene. Kaže, šta je ono, čovjek? Kaže, ja sam morala da odspavam od nje. Kaže, kako ti ovo izdržiš? Pa rekao, e, to je sad razlika. Rekao, ja sam malo napravljen od drugačijeg materijala nego ti. Jer ja ne mogu da radim egzorcizam da nisam ratnik protiv demona. Znači, meni je to smešna borba, jer ja sam sa 4 godine išao u mrak noću zbog one priče, nemoj tamo u mrak, baba roga. Ja sam išao da se sretnem sa njom, da vidim gde si ti lutko baba rogo, ili ti mene da pojedeš, ili ja tebi da razbijem njušku, razumeš? Bukvalno taj fazon u detetu od 4 godine. Ja bih rekao da ste je pojeli čim ste tu sad. Nema je, to hoću da ti kažem, ne postoji. Postoje duhovi mrtvi koji se nisu smirili i oni postaju demoni tako što, znači, 40. dan. Ako taj duh koji je od pokojnika nema dušu da se digne na opnu neba, on kao crna senka luta zemljom. I zbog onoga toga što takvi ljudi pate za materijalizma. On pati prvo za svojim fizičkim telom. I on hoće, recimo, pazi, sad umrala tamo neka ženska koja je bila možda ružna, neka karakondžula, da ne kažem, da ne uvredim neke. Znači, i sad pazi, tebe gleda, što nisam ja bila ovakva. Vidi kakva pojava, vidi kakva faca, ali to, znaš, i sad čekate na tvoje poruke, ali isto tako te napadne noću dok spavaš i pokuša da uđe u tebe. Tako se dešavaju opsedanja. U posle vreme su neki idioti napisali da se to zove paraliza sna, što je totalno netačno. Jer jedna devojka neke 2013. 14. koja ne zna Oče naš molitvu, ispričam mi priču, bukvalno to kaže. Kaže, ja znam da me demon pritiskao za krevet.
Kaže, znam da je demon. Pritiska me i zakiva me za krevet i pokušava da uđe u mene. I sad kaže, ja znam da mi je tu ikona Bogorodice na stočiću, kao pokušavam da je dohvatim, ali ne mogu, jer u stvari duh ne može da dohvati fizičku sliku tu. Ona pokuša da dohvati i kaže, samo počne, oče naš koji ja ne znam, kaže, ja čovječe ne znam tu molitvu, ja to nikad nisam izgovorila. Ja samo kaže, oče nas koji si nebesima, kaže, samo otkova se od kreveta. I sad pazi, takva osoba, to je sad ta manipulacija. Posle nekog vremena pročita da se to zove paraliza sna. I kaže, pa čekaj, reko, ti si meni ispričala da znaš da te demon pritiskao, a ne da je bila paraliza sna. Jeste, ali kao sad ovi objašnjavaju to naučno. Aha, dobro, okej. Okay. Jer pazi, najveći broj ljudi je, draga moja, dobrovoljno opsednut. Zato postoji pretnja koja kaže... To je zanimljivo. Pa to je glavni problem. Znači, kaže... Onaj ko poželi da bude uspešan, poznat, slavan ili bogat. Znači, dovoljno je to da misliš. On svesno, dakle, pristaje. Informacije idu i demoni znaju da ti želiš da budeš uspešna, poznata, slavna i bogata. I priđu ti i nameštaju ti sve situacije radnje. I ti postaješ uspešna, ovo, ono, i onda dođu po tebe. Jer neki poznati likovi, neću ošto da im spominjem imena, su isto tako uspeli, pa nisu dugo poživjeli. I da li to dolazi na kraju na naplatu? Pa to je naplata. Kazna za to je smrt. Da. Kazna za to je smrt fizička. Jer on upravo to, on želi da uživa u ovoj dimenziji. On želi da pije, da puši, da ima 300 žena. Na koji način smrti, jel svi svakako odlazimo? Pa uglavnom su to ono, ružne smrti. Neki put mogu da budu i trostruki srčani udar, a tako arhanđel zaustavlja rad. Jer on to radi plazmatičnim mačem i ćao, nema otkucaja. Završe svoju misiju. Jer zato kad zovu duševaditelj. Jer on pocepa ove, pa ih ono, pocepa ih posle i duhovno, razumeš? Znači, pocepa im i telo. Dakle, ovo na Bliskom istoku je opasno, ali pošto je vođa rođen u vreme pomračenja sunca, to nije dobro znamenje za Izrael. I pošto biblijski, kaže, Bog će sve svjetske velikaše spojiti na tu bitku. I tu će se bitka završiti. Nema hrama. Nikad ga biti neće više. Zato što im je Isus, prije nego su ga ubili, rekao 70 godina posle moje smrti, kamen na kamen neće ostati u hramu. A oni su mu tada rekli, ajde, ne lupaj gluposti. Ajde, ajde. Razumeš kao ono, ajde. Jer, vidi, znači, dobri Jevreji moraju da pobede zle Jevreje. Svi ratovi su jevrejski u zadnjih 2000 godina. Znači, dobri Jevreji trebaju da pobede ove Jevreje koji ne valjaju. Ne da ih pobedimo mi hrišćani, jer mi nemamo ništa sa tim. E, to sam htela da pitam. Ni da ih pobede muslimani. Da li ćemo mi biti... Ali muslimani su isto Arapi na Bliskom istoku, su im braća, čovjek. Znači, zamisli, proganjaš potomke svog brata. Viš koje je to proklestvo? Pazi, ni ovi naši sa dvoglavim orlom nisu bolji. Jer dvoglavi orlo je simbol braće Kajina i Avelja i Romula i Rema. Ja to kad sam pričao, ljudi kažu, ba, ovo je Božara, lupa gluposti. Nikolaj, car Nikolaj, znači Rusko carstvo je stradalo zbog dvoglavog orla. Meni se uopšte ne sviđa što oni i dalje drže tog dvoglavog orla, jer je to simbol koji uopšte nije dobar, nije pozitivan. Jer car Nikolaj je upozoren da to skloni i da ubaci kao simbol osmokraku zvezdu. A osmokraka zvezda je simbol Vitlemske zvezde. Jer oni koji su znali da se fenomen Vitlemske zvezde ponovio krajem februara 1999. godine, jer to je godina prekretnica za planetu Zemlju, taj fenomen se ponovio i ako su gledali kako se lepo primiču Venera i Jupiter, bilo i pomračenje Sunca od te godine. Te 90, da, da, ali pazi, nešto posle to pomračenje je bilo tačno preko Evrope i tog dela. Pa zato su nas bombardovali. Znači, zato su nas u suštini, jer to je znak, razumeš, jer godinu dana nas su bombardovali u stvari zato što se fenomen Vitlemske zvezde ponovio, jer je to znamenje novog rođenja, ono koji je bio Isus ili Jošua u tom životu. Sad, rekli se... Rimljani su i tad, i oni koji su pripadali ovim, ma hteli da ga ubiju. Međutim, i ovde su hteli isto da ga ubiju. E sad, ja to kažem, da li je rođen među tim Jevrejima koji su naši, koji su se ovdje useljavali 90-ih, jer ja sigurno znam da se više od 30.000 Jevreja uselio 90-ih u Srbiju. I da ona, recimo, priča
da ona priča, kad kažu Srbi su nebeski narod, to uopšte nije rekao Srbin. Srbi baš briga za to, gde su, gde borave. Nego Enrico Josif, jevrejski muzičar, je znao tu priču. Jer ja, 90-ih, kad sam imao tu agenciju, svakom jevrejinu kojom sam radio horoskop, pitao sam ga, ko smo mi, sad se zovemo Srbija, zvali smo se Raščani, ko zna kako smo se zvali, što je i nebitno. Kažem, ko smo, bre, mi Srbi, šaka jada, ono, i opet neka, uvijek neka halabuka i huka na nas, kao naša. Kaže, vi ste 13 odabrano pleme. Koje ti je to rekao pleme? Znači, to se u Bibliji ne spominje nigde. Znači, postoji 13 odabrano pleme koje se u Bibliji ne spominje nigde. Ali ja znam koje je 13 pleme, pravo 13 pleme. E, upravo zato je ta priča o Mojsiju, koji nije Mojsije jevrej. I o zavetnom kovčegu, ali ja sada nemam vremena, nažalost, da pričam o tome. To je jako zanimljiva priča, pa morate doći u neku sledećih emisija da pričam malo i o zavetnom kovčegu, o tome šta ste vi videli. Ali rekli ste 2025. pošto moram privodim emisiju u kraju, da će mnogi gradovi nestati. Zanima me kako ćemo mi proći u svemu tom. Pazi, ne znači da će oni tad nestati. Oni mogu da nestanu pre toga, a mogu da nestanu i posle toga. Inače, veličine Aranđelovca, postoji ta priča da svake godine, evo, poslednjih, ne znam koliko decenija. Ali kako ćemo mi proći u svemu ovom? Vidi, Bog kaže, vi koji ste dobri, budite sve bolji. Vi koji ste loši, budite sve gori, da mogu lako da vas odvojim. Zato su stvari nikad ne treba ni mešati u sukobe, da tako kaže, možda loših protiv loših. Jer mnogo puta su loši protiv loših ratovali. I onda su nas uspo kupili da i mi ginemo zajedno sa njima. Međutim, ok, ginite vi, jer ja se ne vezujem ni za kakvu materiju. Sad kao došao neko da mi ono, ne znam šta, opljačka, evo ti, vrate, uzmi sve ovo što, ako misliš da može ti pomogne, nosi. I šta treba da me ubije u toga? Ne, moraš, evo ti. Ja kad sam se delio sa mojim bratom posle smrti oca, ja kažem, burazeru, ako tebi treba, uzmi sve. On kaže, ma neću, ne znaš kao vam. Ako ti treba, slobodno sve uzmi. Jer ja uopšte nisam vezan, znaš oko. Sad imam 5 hektara, 100 hektara, jer ja se ne bavim zemljoradnjom. Ja to kažem, ako mi trebaju pare, ja kao blizanac sa Mesecom i Merkurom u blizancima, ja prodajem pamet. Koju ti proveriš. Jer ti se isplati da ti budem savjetnik. Ako ti se isplati, ti mi platiš neke račune. U nekom trenutku pošiješ neku lovu. Razumeš? I šta sad? Znači, ne moram to. Ali ja volim da se bavim time, da sadim svoju hranu, da imam pčele, mada sam trenutno tanjio s tim pčelama i tako dalje. To nisam rekao da se bavite i time, što ste vrlo svestrani, ali pokušavate veš da izbjegnete sada moje pitanje. Da li će Srbija ući u rat, to je sve što ovako najviše zanima. Zaista ne verujem, zato što prvo dvije trećine tih Albanaca na Kosovu su Srbi poreklom. I kad kažu Kosovo kao nije srpsko, pa i dalje je srpsko, ali ti ljudi se više ne zovu Srbi. Jer recimo... Ali je prosto nemoguće odvojiti ga od Srbije, tako da to nema opasnosti od toga. Pa neka budućnost svijeta, prava, koja će da dođe, je u stvari vezana za nemonetarni ekonomski sistem. Zato što samo nemonetarni ekonomski sistem, gde ne postoji zlato, pare, potkupljivanje i takve varijante, trange-frange, plaćeni ratnici, daje stvarno blagostanje na zemlji. I to je sistem koji jedan lik, stalno mu zaboravim ime, neki Dal John ili šta već, u Južnoj Africi, koji nije crnac, koji to tamo već razvija. Jer mnoge stvari se razvijaju da mi ne znamo da se razvijaju. Jer čoveku da bi živo na zemlji ne trebaju pare, zlato. Jer mudrac kaže, kora hleba je svetija od svog zlata i svih dragulja na svijetu. Jer ja kažem nekim ljudima, zato mora bude kriza i glad u nekom trenutku. Zato što neki će ljudi imati puno zlata, ali neće imati od koga da kupi hleba. Zato u Sarajevu jaje bilo 20 maraka 90-ih, a Sarajevo bilo grad Sefarda. Znači, koji je napravio taj rat? Da istera Sefarda iz Sarajeva. Razumeš? Pisce, muzičare, naučnike. Sećamo se svih tih godina 90-ih. Znači, bitno je da rat neće ovde biti, bar ne u skorije vreme, mada... Vidi, ja radim procese... Jeste ovo područje tako kako jeste, kao temperana bomba. Ja radim i progresije, procese koji se zovu progresije viđenja budućnosti. Nikad niko nije video rat u Srbiji, zato što mi imamo prirodno božansko čišćenje, da se ne rađa previše ljudi koji imaju teške sudbine. Jer ti ljudi koji su
previše teški i crni, to su često ljudi, skoro je neko postavio pitanje, šta Bog radi sa ovima koji uništavaju recimo ono šume, životinje i tako dalje, u fazonu kao kako karmički prolaze. Pa bukvalno često takvi ljudi ili potomci njihovi stradaju u nekim saobraćajkama, udave se, izgore u požaru. To tako ide. Jer ovi misle, kao kad će Bog kao da ih kazni? Pa sve vreme to traje. To kažnjavanje i čišćenje traje stalno. Dobro, je sad pomenuli ste karmu, a astrologija podrazumeva sudbinu. E sad, s druge strane, imamo Božju promisao i Božje dopuštenje. E sad, mi kao pravoslavni hrišćani, naravno, ne bi trebalo da verujemo takvu karmu. Astrologiju smo već pomenuli. I onda imamo Božje dopuštenje i Božju promisao. Šta je od toga po vama? Pošto sam ja Božidar Popović, rođen u porodici Popova, pa da, i ime i prezime, ono, nomene, stomene. Moji preci su držali manastir Crna Rijeka. Znači, u 19. i 18. možda veku. I posljednji pop iz moje porodice, koji je ubijen 915. nije moj direktni predak, nego njegov otac. I moj neki prapredak Ivan, pa njegov sin Božo, pa moj deda Petronije, pa moj otac Jovan, pa ja. Znači, ja sve vas, pravoslavne hrišćane, šaljem na Svetu Goru. Ali žene ne mogu da uđu tamo, ali imaš na internetu. Znači, manastir Velika Lavra, i sad ja sam mislio da je on ruski. Međutim, on nije ruski jer ja nisam bio tamo. Bio sam na Hilandaru, bio sam u Kareji, bio sam u ispostnici Svetog Save, bio sam u tom pristaništu Dafne, ali u tom manastiru nisam bio. Znači, to je prvi manastir koji je napravljen na Svetoj Gori. Dobro. Tamo gde se slika Isus kao Pantokrator. Dobro. Oko njega je, znači, na tom plafonu devetokraka zvezda. Oko devetokrake zvezde su anđelske vojske koje ga čuvaju. Dobro. Oko anđelskih vojski je zodijak. Interesantno. Pa da. Znači, oni su bili idioti što su to tad naslikali. Astrologija je vrhunska tajna nauka i astrolog se rađa, a ne stvara. Tako piše u astrologiji. Znači, ti ne možeš čoveka da naučiš da bude dar, da bude, recimo, slikar hiperrealista. Ne može, jer je pajser. Razumeš o čemu ti pričam? Dobro. Znači, za sve prave velike stvari mora da postoji predodređenje ili ono što bi rekli obični ljudi, Boži dar ili dar Boži. Dobro, ja imam sudbina? Ime takvo. A sudbina postoji? Hoćemo sudbina sad da se je samo ono što se do sad desilo. To je sudbina. Dobro, a može da ja se i ti smo došli u Staru Pazovu. I odavde, ne znam, možda ćemo za Novi Sad, možda ćemo za Beograd. Znači, možeš da izmeniš kraj. Naravno, jer je to stvar puteva i osjećaja da promeniš put. Pričali smo o tome kako ti osjetiš da ne treba da budeš negde i odeš, umakneš. To je intuicija, što, da. Nije to intuicija. Kod mene to je intuicija. Tvoj dar. Pazi, ljudi ne shvataju to naše unutrašnje biće, u stvari naš anđeo čuvar. To jeste to naše duhovno Dobro. Biće. Jer tvoj duh, kad vidi nekog, može da ga prepozna kao ono, Dobro. Što bi rekli narodski, smrada ili neko ko nije. E sad, ti si je kroz inkarnacije malo mešala sa tim koji su bili malo mangupi, razumeš, igrali se s nekim starima, i onda sad srećeš tu ekipu iz nekih života i najvažnija stvar je da se otarasiš tih koji su bili, ne znam, da ne kažem, lopovi, ubice, prostitucija i tako dalje. Jer oko tebe može da ih bude puno iz ranijih života. Kad to otarasiš, ti ideš putem svetla. A karma, ne znam, neko uradio nešto karma, loše i sad će to da se vrati. Karma je uzročno-posledična veza. Nije, to je prokletstvo porodično. Znači, to ide isto, to ali to ide zaslugom. Da. Pazi, ne možeš ti da se rodiš u porodici gde postoji prokletstvo zbog vezano za ubistvo, a da preci nisu bili ubice. Znači, ubica se rađa u porodici gde su preci bili ubice. S tim što Bog naravno namesti tom koji je ubica, da one koji je ubio, on životu gleda, pa ih sahrani i kuka za njima. Evo baš skoro neka žena iz Nemačke, ja kažem, ti si rekao ubica iz ranije života. Koga si rekao izgubila do 33. A iz Sarajeva, pazi, a u Nemačku je. Rekao, ti si germanski ratnik, bre, ubica, rekao, samo takav gadar. Pa kaže, ja sam i sad vrlo nezgodna, ali kaže, ja sam sahranila i tatu, i brata, i mamu, i sestru, i ne znam koga sve. Sve ih je posao, rekao, sve si ih poubijala u ranijem životu. I ona gledala tako neke emisije na YouTube-u i onda ono, poslala mi poruku na Facebook. I ja je to ovako odgovorim. Žena nije naručila horoskop. Mislim, ono, ima ovi koji naruče. Jer ja mnogo puta navijam da ne naruče horoskope. Jer ja to više ne radim ono ko, ajde, što više ti horoskopu. Ne mogu, ne stižem. Znači, prosto, ljudi ne shvataju da u stvari, kad radiš nešto duboko ozbiljno, ti energetski prolaziš kroz tu osobu i sa njenim problemima
I posle možda budeš onako malo i umoran. Znači, ono, skupljam kao energiju sa nekih ljudi. Zato ja neću više da vas gnjavim pitanjima. Samo za kraj, još u vezi sa Svetom Gorom, predviđanje, evo i završavamo sa tim. Jako zanimljivo predviđanje ste imali u vezi sa Svetom Gorom. Šta će se to dogoditi? To je staro proročanstvo, znači tamo na Svetoj Gori ljudi znaju, znači u jednom manastiru, misle da to je Vatoped, da je bugarski manastir, postoji ikona Bogorodice koja se čuva 24 sata. Znači, oni kažu, postoji proročanstvo po kojem će Sveta Gora, to je da će Bogorodica potopiti Svetu Goru. Oni to tako pamte. Kad Sveta Gora izgubi svoju duhovnu moć i, kaže, kad zmije prošaju Svetu Goru. E sad, pazi, kad gledaš iz ptičje perspektive, te zmije su putevi koji se prave zbog komercijalizacije Svete Gore. A kad ti uzmeš pa jednu stenu koja je kristal u stvari, dobro, zasečeš ovde, ona više ne provodi energiju kako je provodila ranije. Znači ti si presekla kristal, presekla si protok energije. Vasilije Ostroški nije slučajno na onoj steni, jer ta stena, bez te stene, veliki deo, uslovno rečeno i čuda, se ne bi desila. Jest kamen dejonizuje čoveka. Ona ekipa što spava noću tamo, ono preko leta kad je toplo, oni se već razmagnetišu tamo i kažu još što se dobro osjećam, a ne zna da je to... Ja potvrđujem da tako jeste. Da je to zbog onoga, a to je zbog onoga što je ležao na steni. Jer najjače energije u prirodi su stenoviti predeli, ogromne stene i stare šume koje su ono ogromna stabla. Uzmeš, zagrliš ogromno stablo ili odeš u takvu šumu i tu se fantastično najjače osjećaš. Jer, ono, bukvalno svu tu energiju, svu tu prljavštinu, ta energija priroda pokupi iz tebe i ti ono kažeš, čekaj, kako se ja ovako, znaš, nije to sad zbog samo tog vazduha i šume, dišaš, nego zato što je taj energetski deo iz tvoje aure očišćen. Tako se rade i ono slivanje olova, to je očišćenje aure i tako dalje. Dobro, i u vezi sa ikonom Bogorodice, samo se vratimo... Znači, kad nestane... Imaju samo 24 sata vremena da zbrišu sa Svete Gore, jer će onaj treći prst, koji je Sveta Gora, samo ovako kliznuti dole. I ostaće samo vrh Atosa sa crkvom Bogorodice na vrhu. Znači, bukvalno ispada da će to ovako kao da klizne. E sad, tačno 14. februara bilo jedne godine, prije 2-3 godine, možda i više, ali to možemo proverimo, to sad ima na internetu, bio je zemljotres tačno ispod samog vrha Atosa, što znači da duhovi neba ili duhovi Bogorodice, jer ja sam davnih godina upoznao jednu ženu koja je vlahinja, koja tvrdi da informacije dobija od duhova Majke Božije, kako ona kaže. S tim što Isus nikad nije za sebe rekao da je Bog, jer on se boli Bogu i kaže, Bogu se molite, ne meni, od našeg Oca nebeskog ištite, a ne od mene. Jer to je poenta. Znači, kad molitva Oče naš je molitva koja je jedina koja se koristi za egzorcizam. Oče naš. Nema ni jedna druga molitva. Ti možeš da se duhovno vezuješ za Isusa i sa Isusom kroz ono molitvu, Hristovu molitvu srca. Ali ona je generalno veza sa svim što je duhovno. Jer to je srčana emocija. Jer srce je ljubav i vera. I ako ti iz srca osjećaš stvari, onda te manifestacije Hristove molitve, kako oni kažu, jer su tako nazvali od hrišćanstva pa na ovo, su manifestacije da recimo ono kad nešto pričaš, grlo ti se stegne, oči zasuze ili bukvalno zaplačeš. Meni je to ono, ovako, meni se to dešava ovako, kad mi se dešava tako nešto. Znači, jer čim se setim tako nečeg, meni krenu suze. Hvala puno što ste bili moji gosti, što ste pristali da dođete. Znam da nećete da gostujete po svim televizijama i da birate ovako gde ćete, tako da mi je ovako još veće zadovoljstvo što ste došli u televiziju Stara Pazova. Ja sam 2019. tri puta čak odbio gostovanje na Happy televiziji, ne zato što nisam hteo da dođem, nego sam bio zaista prezauzet, da neću. I onda nisam dolazio, jer sam ja na toj televiziji radio regresoterapiju uživo. Da je preko glave gostovanje. Ne, pazi, ja realno ne. Ali kad imam deo zadatka, jer ja po nebu recimo znam zašto sam danas tu. A, dobro. Dakle, ne slučajnosti ne postoje. Kad me gurnu ovi nebeski koji su me poslali dole, ja onda moram da se pojavim. To nije stvar, ja hoću ili ja neću, razumeš, nego tad moram, razumeš, jer to uopšte nije zbog neke, kao ovi misle, lične promocije.
Pa od ovih ljudi sad koji na internetu gledaju te neke emisije od ranije, pošto sam ja na jednoj novosadskoj televiziji imao i neku 6 mjeseci radio neku autorsku emisiju Deca neba. Ja imam sve te emisije snimljene na DVD-u. Jedna je na YouTube-u, na mom kao kanalu, gde ima 5-6 ili ne znam nija koliko, 7-8 nekih emisija. A ne pravim ni tamo emisije, jer nemam vremena. I u stvari, ja to kažem, sve stvari koje su jednostavne i suštinski važne. Ja sam već rekao, ja radim takve emisije da bi ljudi samo čuli tu priču, da je dovoljno da se drže 10 Božjih zapovesti i da reše sve probleme i da prepoznaju svoje greške. Apsolutno, i da čitaju malu nebesku liturgiju Vladike Nikolaja Velimirovića, sve je čovjek mogu, to objasnio. Mogu, ali Vladika je svakako meni interesantan zato što je on jedna od šestica i nije slučajno zamonašen, ali nećemo sad. To ćemo drugom prilikom, ja dočekam da mi nastavimo razgovor. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom, prijatno večer.